Da, pa ne mogu da kažem da smo se danas kasno upalile, ali mislim da možda taktički nismo počele kako treba. Doduše, moram da pohvalim protivnici, igrale su stvarno skoro bez greške ceo meč, jedino je to pred kraj na 4-3 kad smo breknule Mertens, mislim da se malo stegla, ali baš pred kraj gema, s obzirom da smo imale par break lopti, ali ih odservirala asevima, tako da definitivno moram da kažem svaka čast Suvej i Elisi, jer ja se nisam osjećala komfortno u smislu i na voleju i na osnovi linije da mogu nešto previše da ih ugrozim, jer nekako sam imala osjećaj da su bile uvek korak ispred mene. Nisam danas dobro servirala. Mislim, ja mogu za sebe da kažem da nisam definitivno pokazala svoj daleko najbolji tenis. Nisam igrala dobro danas. Grešila sam ono što ne grešim generalno. Sad, da li je to zato što sam igrala protiv dobrih protivnica pa se osjećala pod nekim dodatnim pritiskom, ne znam. Ali definitivno nisam zadovoljna svojim igrom. Nisam previše davala ni Nini prilike da igra na voleju. I zbog mojih loših prvih, naročito servisa, tako da onako, to je od onih loših dana kad puno toga ne ide, ali mislim, glavu gore, idemo dalje, igrali smo protiv jednog od najboljeg dubla sveta, osvajale su jedna i druga odvojeno Grand Slamove, tako da ne mogu ništa nama da zamerim, nismo igrale onako kako znamo da igramo, ali opet imamo protivnice s druge strane koje pokušavaju da nam ne dozvole da pokažemo svoj najbolji tenis, tako da to se danas desilo. Pa da, naravno, četvrtfinale, iako nismo igrale meč treće kola, ali opet odličan turnir za nas. Ja sam igrala četvrtfinalu u Australiji, Nina polufinale, sada zajedno četvrt, tako da dosta stabilni rezultati za sada na Grand Slamovima i definitivno dobre dve nedelje. U sredini druge nedelje smo sa najboljima na svetu, tako da definitivno pozitivan turnir i naučit ćemo dosta iz ovog meča, iz ove dve nedelje i vratit ćemo se bolje. Pa za sada čekamo vesti za Tokio, pošto smo prve na polju, znači čekamo da li ćemo ući. U slučaju da uđemo, meni je Tokio sledeći, a posle Tokija ću definitivno igrati singl. Mislim, igram ga ja i sad, ali teško mi je da ulazim u turnire, tako da definitivno planiram single, double sad igram zato što, eto, tako se prosto potrefilo, ali definitivno mi je prioritet single. Ako ne uđem u Tokio, prijavljena sam u Budimpešti, sada 12. do duše glavni, teško da ću ući. Poljska, 125. u Beogradu, tu ne znam da ću dobiti wild kartu za glavni. I Rumunija, Cluj, sve šljaka, tako da to su za sada turnire koje sam prijavila, vidjet ćemo, to mi je plan. Sve single, što više.